saobraćeni poligon, koliko sam razumeo, vi ćete i to dobiti da gazdujete. Da, mi smo to već dobili, mislim da stoji skupštinska odluka, trebamo da eventualno za narednu skupštinu, sad nekad u septembru, da mi damo neki program upravljanja, neki cenovnik, verovatno će to trebati da usvoji skupština. Kažem, nisam siguran, možda je dovoljno da naš nadzorni odbor donese odluku, a evo danas već u 11 imamo neki prvi sastanak sa ovim autokućama, jel se tako zovu, kako beše, da vidimo sa njima centrum, oni predloge imaju, šta oni oko toga znaju. Mi smo bez nekog iskustva tu, da kažem, nešto smo se informisali od drugih. Vi ćete, pretpostavljam, da uvedete tu neke naknade. I tu će biti neka cena, dakle, oni će to nešto morati da plaću, jer mi tu imamo dosta obaveza, dakle, taj prostor koji nije mali, znači veliki, ogroman, 6.500 metara kvadratnih, jedno fudbalsko igralište. Mi ćemo to morati da održavamo, da čistimo, tu će biti kontejneri da se iznosi smeće. Imaćete ljude zaposlene? Pa da, bit će tu i pranje tog poligona, zimska služba, bacanje soli, znači sve ono što važi za jedan takav prostor da to bude uredno i fino. Tako da još tu nemamo neku konačnu odluku i neke cene, ali spremamo to da za skupštinu, kažem, negde u septembru to bude, znači da onda ćemo znati sve će, i da prođe vašar, dakle, da. Sad će to biti zauzeto. Ovo će vašarom biti neka radna jedinica, ne znam šta će biti vas, s obzirom na to, nema u budžetu ili kako ćete to... Ne, neće se to plaćati iz budžeta. Ili će to samo sebe da izdržava? Pa, otprilike tako, koliko će to moći, vidjet ćemo. Mi nećemo formirati posebnu radnu jedinicu, to će raditi higijena i čistoća u sklopu svog posla, zimska služba. Mislim sam kao parking servis, recimo. Ne, neće biti, neće biti posebno. Znači, posle vašara i to počinje da radite? Da, posle vašara krećemo, onda će se uraditi obeležavanje, dakle ide tu to obeležavanje u neke 4 boje. Jedne boje važe za A kategoriju, jedno za B, jedno za C. Da. I posle toga to kreće.